Moj Bože, dragi, kako sam ja gladan. Ode vidjeti šta ima za jesti. Grah, kako uvijek može biti grah, svaki dan grah, neću više jest grah. Ajlina, gdje si, šta radiš ti to? Ništa, evo igram se. Evo ovako, imam jednu ideju za tebe, ako uradiš, daću ti ja, šta bi ti mogu dati, daću ti malo telefon da se igraš na njemu. Neću telefon, hoću para. Joj, vidi male kako sam te ja naučio, ista si brat. Daću ja te pare, nije problem, ali moraš nešto uraditi za mene. Šta treba uraditi? Evo ovako, slušaj me. Moraš otići tamo kod tate i reći mu da nećeš da jedeš svaki dan grah, da hoćeš da jedeš nešto drugo, jel ti jasno? Ja ću reći da hoću McDonald's. Tako, hajde, recimo to. Juhu! Tad ja hoću nešto tebi reći. A šta ti hoćeš mala sad, šta trebaš? Tata, neću više graha, hoću McDonald's. Ama šta nećeš, ima da jedeš ono što je u kući, jel ti jasno, nema kod mene biranja, možete istučem ja ovdje. Ali ja ne volim graha. A de mi reci, voliš li možda sad grah? Ali meni braco rekao da ovo moram reći. Aj joj, sad ćete biti bijeni obadvoje. Joj, kako ja volim jesti grah. Ja isto. Samo jedi.